ovo mesto će isto tako biti, čini mi se, nadam se do kraja godine i mesto gde će se izvoditi jako, jako veliki radovi, znači investicije nekde oko 1 milion evra su u pitanju. Hoćemo da izvršimo potpunu zamenu ovih filtra, potpuno nove pumpe i automatika, još jedan rezervoar za vodu što će biti rezerva i za grad, ali da možemo da peremo čistom vodom filtre, tako da očekujemo, kažem, ovo mesto do kraja godine velike investicije.